Topli i sunčani dani, reklo bi se po broju posetilaca na Olimpu, s nestrpljenjem su se čekali. Pravo leto stiglo je u pravo vreme, u dane vikenda, kada inače najviše Beograđana potraži osveženje pored vode. Dolazimo svake godine i ove godine smo ranije krenuli, smo čuli da su ugrađene ove solarne ploče. I to je to, zadovoljni smo naravno, samim tim što smo ovde. Kakva je voda? Voda još za koji stepen, zbog ove niske temperature, ali već sledeće nedelje mislim da će biti idealno. Super je voda, super je bazen. Da bi u plivanju mogli da uživaju i svi, pojedini beogradski bazeni organizovali su škole plivanja za decu i škole za odrasle neplivače. Na Starom Difu, ponedeljkom, sredom i petkom od 19, a utorkom i četvrtkom od 21 sat, tehnike plivanja redovno uvežbava 15 ljudi. Imao sam traumu iz detinjstva od vode i od davljenja, pa ovo sam preko interneta sam saznao, preko njihovog sajta, i onda sam odlučio, mislim, kad sam skupio dovoljno hrabrosti da pobedim strah od vode, onda sam došao ovde. Ne, nisam imao nikakvu traumu, ali bio sam, da kažem, poluplivač. Ovo mi inače ovde je šesti čas, mislim, jako sam zadovoljan, može dosta da se nauči, profesorka je zaista korektna prema nama, ima trpljenja, ne viče na nas. Zavisi s kojim nivom došao znanja. Imate ljudi koji znaju da dišu, ne znaju tehnički pravilno da radi ni nogama ni rukama, kažem prosto samo održavanje, onda mi krećemo sa njima od starta rad nogama, onda recimo radimo disanje, onda uz pomoć pomagala, dasaka, bez pomagala i na kraju sa širine bazena prelazimo na dužinu. Škola za odrasle postoji još samo na 11. aprilu, gde se časovi održavaju 3 puta nedeljno. Sportski centar 11. april, znači, organizuje obuku odraslih osoba u srednjem bazenu u terminima od 21 do 22, od ponedeljka do petka, znači radnim danima. To je neki letnji raspored dok je letnji raspust u toku. I na 11. aprilu i na Starom Difu cena je preko 4000 dinara, ali oni koji prođu obuku kažu da to što će napokon moći da uživaju čarima plivanja nema cenu.